5. marta je jedan kosovski policajac strpao u vozilo jednog momka u Leposaviću od 18 godina i brutalno ga je pretukao i maltretirao. Nakon što su ga izmaltretirali, izbacili su ga kod crkve Svetog Vasilija bez nekih delova odeće. Suština takvog njihovog čina je bila ta što je momak na majici imao natpis s verom u Boga, Kosovo i Srbija. Mi ovde smo nas 17 i ljudi su ostali bez novca. A više ne mogu, znači letovi nam se konstantno odlažu, jako je teško skoncentrisati se i uraditi. U pravu si, Mili, skroz, ni ja više ne mogu da se skoncentrišem na bilo šta. Evo, na primjer, 1. marta hapse 5 Srba u opštini Srbica i terete ih za ratne zločine. Tokom tog hapšenja kosovska policija upada u kuće tih ljudi, nišani njihovu decu koja spavaju i puštaju da ta ista deca gledaju kako im oca razvlače kroz dvorište i odvode. I to nije za zezanje. Javljam se sa Maldiva gde je trenutno 150 srpskih državljana doslovno zaglavljeno, zatočeno na ovom. Trenutno mnogo više od 150 srpskih državljana čeka da 15. marta na snagu stupi zakon o strancima. To je početak integracije institucija zdravstva i prosvete koji su do sad funkcionisali po srpskom sistemu. Isto kao što su nekad davno po srpskom sistemu funkcionisale banke i pošte, koje sad nemamo, nego moramo da idemo do Raške da platu uzmemo, ali to nije bitna tema sad. Prema tom zakonu, svako ko nema prebivalište na Kosovu morat će da obrazloži razloge zašto boravi na Kosovu, što znači da će ista pravila da važe za nekog Pakistanca koji reši da dođe kod nas i za Srbe koji tu postoje vekovima. I da, zapravo je veća šansa da dođe neki Pakistanac nego neko s vlasti ili tipa ovi namučenici sa Tajlanda, Maldiva, Dubaja. I za kraj hoću da skrenem pažnju svim ovim našim ljudima koji se vraćaju iz inostranstva i govore da su bili u ratu. Niste bili, sad ste, jer vam je rat ispred nosa, nego ga ne vidite.